Mnogo je pitanja vaših reakcija stiglo, ali kad zbrojimo sve vaše reakcije na sve naše goste u prethodnih nekoliko meseci, ne može da se uporedi sa brojem, ali i kvalitetom vaše uključenosti. Dakle, nije to samo broj, nije to samo pasivno, nego ste ozbiljno pratili priču o Jakši Kosniću, 17-godišnjem momku koji je sam išao biciklom od Beograda do Crnogorskog primorja. Nekih 70-80% reakcija je potpuno pozitivno i više, sa pohvalama i zahvalnošću Jakši što je dobar primjer. Jedan mali broj ljudi je imao potrebu da pita kako je to moguće da je neko pustio dete da samo ide biciklom do mora. I mi smo odlučili da danas napravimo ono što se u novinarstvu danas zove follow-up, dakle, pratimo priču do kraja. To će da bude naša velika tema do kraja ovog sata. Samo kratko da nam se Petar javi sa jednom važnom informacijom sa Novog Beograda. Za sve one koji idu danas put otvorenog tržnog centra ili Buvljaka do te pijace, šta može da se završi na licu mesta? Napravljena je mobilna banka. Petre. Zašto me Petar ne čuje, a ni ja njega? Ne čujem i ne vidim. Da sačekamo par minuta. Je li Petar na vezi? Ne, dobro. Je li može? Da okušamo sreću još jednom, pošto je očigledno sreća faktor koji je ovde bitan, a ne tehnika. Je li imamo Petra? E, dobro je. Petre, mobilna banka. Halo, halo. Da, evo, ovde smo, dakle, došli nekako putem tog istraživanja i traganja za onim što je promena, odnosno promena novca, tako da kažemo, na mestima gde nije moguće plaćati platnim karticama, a jedno takvih mesta su naravno i pijace. Pa često se neki ljudi koji dođu na pijacu budu zatečeni kada shvate da nemaju keša, onda moraju izlazi sa pijace pa da traže bankomat i tako dalje. A to nije uvek tako jednostavno. Pa rešenje je, evo, na pomolu, a to je da je banka Poštanska štedionica, a vidite dole ovde kako izgleda taj kombi iza mene, dakle, na ulazu u pijacu, ovde se nalazimo pijaca, Buvljak, pijaca, Buvljak, dakle, tu je mobilna ekspozitura banke Poštanska štedionica i tu će moći da se obave sve vrste bankarskih usluga, kao i bilo koje drugoj ekspozituri, dakle, uplate, isplate, kao i otvaranje tekućih računa, naravno. Unutra se nalazi mala kancelarija, vi dođete tamo, vas lepo usluže kao u svakoj banci, a naravno tu je bankomat gde možete da podignete pare i gradske pijace na taj način omogućavaju snabdevanje na odgovoran način u okolnostima koje nas prate, dakle, nego se čuva tradicionalni način prode, ali vodi računa potrebama, dakle, savremenog potrošača, prodavaca, pa i svojih zakupaca, s obzirom da se, kao što sam rekao, plaćanje pri pijačnoj kupovini uglavnom obavljaju u gotovini. Gradske pijace su, dakle, u saradnji sa bankom Poštanska štedionica uvele ovu novinu koja će, dakle, značajno olakšati kupovinu svakome. Dakle, ponavljam, ukoliko krenete na pijacu pa shvatite da nemate dovoljno para ili niste ponavljali dovoljno para, želite još nešto da kupite, ne morate da napuštate pijacu, imate ovaj kombi na kome stoji banka Poštanska štedionica, imate bankomat, podignete pare, super, kupite što želite i nemate da brinete. Znači, to je jedna dobra stvar, upravo kada se pijace u pitanju, gde, kao što sam rekao, platnim karticama ne možete da plaćate i dalje se sve radi u kešu. Sanja? Hvala mnogo, Petre. Sve se radi u kešu, reče Petar, ali je, da li se sve radi u kešu? Ma nekad se radi sve iz srca. Rekoh vam, i sad ću da vam pokažem. Imam fotografiju da potvrdim ovo što sam malo čas rekla. Dakle, ovo je LinkedIn. Ako niste mnogo aktivni i agilni na društvenim mrežama, postoji, prvi je bio Facebook, onda je došao Instagram, pa TikTok. Postoji sve vreme mreža poslovnih ljudi koja se zove LinkedIn i na kojoj naša priča o Jakši Kosniću ima, pogledajte koliko pregleda. 154.000 ljudi je videlo i zadržalo se na ovoj priči. 2800 je poželelo da ostavi lični utisak, dakle da lajkuje ili da ima neku drugu reakciju na ono što je Jakša Kosnić uradio. Sjajni, Jakša je ponovo moj gost. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što si tu. Hvala. Je li tebe ovo iznenadilo kad sam ti javljala kako idu brojevi?
Pa da, iznenadilo me svakako da je tolika. 155.000 ljudi. Da, da, to je nešto što stvarno nisam očekivao. Očekivao sam da će sigurno biti neka malo negativnija reakcija, ali to je normalno. Da, ima malo pitanja koje se odnose na to da li si smeo da ideš sam. Jel se dešava sad da ti na ulici u tvom okruženju ljudi prepoznaju, da znaju šta si uradio, da se pročulo? Pre svega, najviše ljudi koji ja poznajem su mi se javljali, vidjeli smo te na TV-u, gostovao si, ali ovako na ulici nisam još primetio da me neko prepoznaje. Jedino što se postavilo, dobio si mnogo čestitki, ljudi misle da si ti heroj, mnogi kažu da si ti, ide dotle da čak kažu da je naslednik Dušana Simović ili Vojvode Mišića, zato što su oni kao vrlo mladi osvajali nove prostore. Ratujući, ti si osvojio prostor, kako bismo rekli, svojom voljom i snagom. Hajde da samo pokažemo snimke koje smo sada imali vremena da malo bolje složimo i da objasnimo kako je do svega ovoga došlo. Prvo, ti si imao dozvolu, potpis roditelja, je li tako, da možeš da pređeš granicu? Tako je, da. Dobro. Pa ja sam ravno došla na tu ideju, još dok sam bio osnovna škola, ali nisam imao ni godine da to realizujem i onda je to ostalo tako za neki period kad budem mogao zapravo ja da to realizujem. I onda sam došla na ideju da ovog leta odem na jedan takav put. Jednostavno sam se spakovao, rekao mami naravno da ide, trebala mi je ta saglasnost, to se brzo izvadi. I onda sam krenuo na taj put, išla sam na Valjevo, posle sam se popeo na Povlen, spustio u Kosjerić. Iz Kosjerića sam išao u Užice, posle se popeo na Zlatibor, spustio se u Kokin Brod, nakon toga Prijepolje, granični prelaz Jabuka, pa Pljevlja, Žabljak, onda Nikšić, Ostrog, pa sam se vratio u Nikšić i onda išao na Herceg Novi i obalom do Bara. Da li si tokom tog puta koji je trajao 5 dana i 5 noći u bilo kom trenutku bio u opasnoj situaciji? Nisam bio u nekoj sad baš da je bila mnogo opasna situacija. Bude da, na primjer, kamion prođe blizu tebe. Još ako imam prikolicu, onda ta prikolica može da prođe dosta blizu. I kod Nikšića, kad se spuštio na Ostrog i kad se sa vojnika spuštio Nikšić, prolazio sam kroz požare i bilo je dima, ali mislim da nije bilo ništa, da kažemo, baš da je bilo baš opasno. Ti si najviše bio po planinama i po selima, je li tako? Tako, da. Ja to dobro razumijem, nisi bio na ovim gradskim ulicama gde se dešava najviše nesreća i bahatosti i problema? Nisam. Bio sam, mislim, trudio sam se da što manje idem magistralnim putem i ako je moguće, ako baš moram da idem magistralnim putem, da idem onim delovima koji nisu baš prometni. Tako da sam, zato sam i išao preko Povlena, to je neki put koji, to je seoski put i to mi je oduzelo malo vremena, malo više, jedan dan, zato što je veliki dosta strmina, tako da da, baš sam se trudio da idem tamo gde nije prometno i da... I to je pitanje bezbednosti također. Dakle, birate, nije seo na bicikl i krenuo Ibarskom magistralom za sve one koji se plaše za bezbednost. Šta si imao od opreme? Da li si imao neko GPS praćenje? Da li je porodica mogla da vidi gde si, kako si? Da li si imao non-stop signal mobilnog telefona? Jesam. Imao sam sve vreme signal mobilnog telefona. Čak i kad sam bio u tim selima na Povenu, imao sam uvek... Jedino kad nisam imao signal, jesam bio u vozu. Kad je voz negdje otprilike na tromeći između Srbije, Crne Gore i Bosne. To je kad se vraća? Kad se vraća u vozu. Dobro. Tu nisam imao signal, međutim sve vreme sam imao signal. Što se tiče GPS-a nisu mogli da me prate, pošto nisam imao GPS navigaciju, ali sam imao navigaciju ovu Google Map koja pokazuje lokaciju čak i bez interneta, jedino što je potrebno je signal, tako da mi je to bilo sve vreme, sve vreme sam tu mogao da ja pratim gde sam, ali javljao sam se svojima na svakih sat, dva, uvek su znali, u svakom trenutku znali gde su. Znači, na sat, dva si se javljao porodici i ti si sve vreme imao mape, Google mape, bez interneta. Zato što ljudi ne razumeju kako su smeli da te puste, a onda ogromna većina ljudi na ta pitanja odgovara, pa što ga ne bi pustili, šta je problem? Posebno kad sam ja objasnila da si ti iskusan u prirodi, šta si sve radio do sada? Ti si ekološki aktivista na terenu, ti si planinario, ti si mnogo, mnogo putovao. Jeste. Ja sam imao dosta, baš od malih nogu, što se kaže, imao sam sreću da su me uvek podržavali u svemu i od malih nogu sam... Prve te samostalne akcije su bile, mi imamo selo blizu Valjeva i onda mi nekako odatle sam mogao uvek da idem na Povlen, bio sam na Gradcu, naprimjer, prešačio sam Gradac celom dužinom. Onda sam sad baš neposredno pred tu akciju biciklom išao, spustao sam se čamcem niz Drinu, od Perućica do Zvornika. Međutim, negde na pola puta me uhvatilo nevreme, tako da sam tu akciju obustavio.
Mislim, sutradan je trebalo da bude nevreme, tako da ono, bezbjednost je najbitnije. I onda je ovo bila sad ta neka, možemo reći prva, da kažemo, veća akcija, ali bio, naravno, nije mi prva svakako akcija, bio je baš puno. I imam ja iskustva i sa spavanjem u šatoru i nije mi svakako to bio prvi put. Da, da, to je ono što ljudi misle da si ti išao iz zabave na more, u stvari on je mnogo iskusan u prirodi i jako iskusan i dobar u sportu i odmeravanju fizičkih sposobnosti svojih. Ovo nije poduhvat za svakoga. Ne može da se krene. Evo, mi smo sad čuli jedan naš kolega koji je aktivni biciklista, recimo morao da odustane. Jesi ti hteo da odustaneš u nekom trenutku? Pa bilo je, eto, kažem, ja sam rekao sebi da neću zbog umora odustati, ali bilo je, eto, da kažemo, na Jabuci, to je najveći uspon na tom putu, nekih 15 km bilo je kao da li da odustanem. Tu sam se malo kao zapitao, ali to je više bilo na nivou šale sebi da govorim, nego što sam zapravo imao želju da odustanem. Mislim, bilo je teško svakako. Da, ti si nam sad ovde da odgovaraš na pitanje gledalaca u stvari, odnosno ovih ljudi sa mreža. Ono što mnogi od njih pitaju jeste da li može da bude problem susret sa različitim psihopatama, manijacima, kriminalcima. Sad, objasni, sa kojim se ljudima dolazi u kontakt i gde? Jesam ja dobro razumela da si ti bio po selima uglavnom? Da. Znate kako, kad bi ja spavao, na primjer, u Beogradu sad u nekom parku, tu bi realno i postojala mogućnost da me neko nađe, neka, da kažemo, psihopata, da me povredi ili nešto, ili neko ko se napio, ali u selima tu ljudi pretežno su meštani i nema nikog. I uvek su kogoda me sreto pitao gde, pozivali su me da spavam kod njih, davali mi hranu, vodu i na putu, kada bi me sretali, uvek bi mi... Ovaj, čak sam i poslednji dan u baru spavao kod jednih ljudi, oni su mi ponudili smeštaj, tako da imam da prenoćim. Nisu mi čak ni dali da spavam negde u okolini, u dvorištu, nego baš kod njih. U kući, da. Dakle, ti si dolazio u kontakt sa ljudima koji su seljani, koji su domaće stanovništvo i kako su se ponašali prema tebi. To bi u stvari trebalo da nam bude lekcija kako da se ponašamo mi svi prema putnicima, namernicima. Jesu se radovali tebi? Jesu. Bili su, čak nisu ni mnogo bili iznenađeni. Znatno su više ljudi iznenađeni bili u gradu, kad, na primjer, stanem u Nikšić ili tako neki grad Prijepolje, ali meštani baš nisu bili su iznenađeni, ali nisu bili toliko iznenađeni koliko su bili ovi ljudi u gradu. I prosto bili su oduševljeni, da, mislim, uvek svako je pitao, čak i na putu i ovako kad sretne na ulici, da li treba nešto, a pogotovo oni su me nudili hranu i vodu i da stavam kod njih. Naši ljudi po selima. Naši ljudi po selima, da. E, dobro sad, samo da ja opišem situaciju, Jakša Kosnić je jedan izuzetno vitak i vitalan mladi čovek, dakle u smislu, ono kako bi se nekad rekli, izvini. Moram tako da kažem, žilavo dete. Prosto ima jednu snagu koja je ogromna i koja ne potiče iz njegove mase, nego naprotiv, iz njegove sposobnosti. Mislim da je jako važno da ljudi to razumeju, da nisu mišići ključni, pošto delovalo im je kao da si previše mlad, da si previše mali, ali nije, snaga ne dolazi iz mase. A drugo, važno, oprema. Kakva bicikla? Bicikla nije toliko neophodna da bude dobra. Bitno je da... To znači ne mora da bude skupa, da. Neko kakva? Bukvalno najobičnija, samo da može da se namontira taj gepek na nju i da mogu se stave torbe. Evo sad pokazujemo kako to izgleda. Ima mnogo ljudi koji su išli na put oko sveta sa onim biciklama koje su baš jeftine, 100 evra, 10, 20, 15, 50 evra. I što se tiče opreme, tu je najbitnije da kažemo taj neki šator, vreća, podloga, to je prosto da bi mogu da prespavam napolju. A ja sad ovo ostalo je nešto što nosim na sebi, to su neke, da kažemo, vidljive majice i šorts, da opet budem vidljiv na putu, isto neke patike nisu nešto, nije nešto neophodno da budu neke skupe, neke baš za bicikl. I to je manje više to, imao sam naravno rezervnu odeću, ako bude nešto hladno, ako se smočim, tako da to je manje više to. Dobro, jesi se povredio u bilo kom trenutku, jesi imao neka istegnuća mišića, nešto? Pa imao sam upale. Svakako i malo su me kolena bolila posle drugog, trećeg dana i neke sitne ogrebotine na nogama, ali ništa više toga. Jesi ti u nekom trenutku uplašio? Nisam. Zaista, ni u jednom trenutku se nisam uplašio. Ni u jednom trenutku. A tvoja porodica? E pa to možete njih da pitate. Pa pitala sam. Mama, ja mislim da nije. Sestra nije sigurno. Ali... možda je baba jedina koja je bila da je bila zabrinuta. Čula sam da je baba bila ozbiljno zabrinuta, da. Mislim da je ona jedina koja bi mogla bude zabrinuta sve vreme. Mislim da ostali, mislim, znate kako, oni poznaju mene i poznaju da ja nisam, ono, ako vidim da je to opasno nešto, ja neću da nastavim prosto. Kad puniš 18?
za 6 meseci. Šta će da se promeni za 6 meseci u tvom životu? Da li će to za 6 meseci, kao sad ti tamo nekog februara, jel? Da, u februaru. Ćeš da, ne mora mama, ne mora niko da potpiše za tebe, ti onda možda radiš šta hoćeš, a sad je kao jako bitno da li si ti maloletan. Šta menja 6 meseci u životu mladog čoveka? Danas inače dan mladih, srećan ti dan mladih. Hvala. Pa ništa. Iskreno, meni ništa to neće promeniti, eto jedino ta saglasnost neće morati, neće biti potrebna saglasnost za prelazak granice, možda eventualno neke akcije uspori, neki koji su eto malo opasniji, malo dalje od Srbije, u autima, na primjer, to bi eto bilo. Pa planiram nešto, ali vidjet ćemo još. Da. Dakle, šta smo naučili, ovo je bio nastavak teme o Jakšinom podvigu, da samo ode na more. Ovo nije ono što smo, pošto su neki ljudi takođe komentarisali, i mi smo to radili pa nas niko nije stavljao na televiziju. Ne, niste. Ovo niste radili. Niste radili na ovaj način. Niste radili u ovom uzrastu i niste radili, nismo radili svi iz zdravih pobuda. Nemati novca, pa onda se snalazite je jedno, a volja i hrabrost su nešto sasvim drugo. Mnogo ti hvala za strpljenje. Ja ću još da pokažem, dakle, ovo je samo jedan od mojih naloga, uopšte na to Instagram i Facebook ne pridajem preveliki značaj, ne znam ko se tamo krije, ali ovo, LinkedIn kao mreža ozbiljnih ljudi sa biografijama, imenima, adresama, kad ovoliko ljudi reaguje, još jednom vam ponavljam, dakle, sad već više od 155.000 ljudi videlo, skoro 3.000 ljudi ostavilo potrebu da neposredno reaguje, meni mnogo znači i beskreno sam zahvalna na tome što nas shvatate ozbiljno. Jakša, tebe posebno. Hvala. Ti si nas izvukao. Mnogo ti hvala i čestitke još jednom. Jakša Kosić i priča o tome kako je sa 17,5 godina išao preko najvećih vrleti na ovim prostorima do mora. Sam, sa dozvolom i podrškom svoje porodice. Ali iskusan i znao je kuda ide.